Velika zastava Evropske unije koja je bila postavljena na triumfalnoj kapiji u Parizu radi obeležavanja početka francuskog predsedavanja Evropskoj uniji sklonjena je posle negodovanja lidera stranaka ekstremne desnice i desnog centra. Francuski državni sekretar za evropska pitanja Clément Beaune, koji je krajem sedmice izjavio da će zastava stajati nekoliko dana, rekao je da je sklonjena prema planu, preneo je Radio Slobodna Evropa. Predviđeno je da zastava bude sklonjena 2. januara. Nismo utvrdili tačan vremenski okvir, pravdao se Bon. On je odbacio navode da su vlasti popustile pred najavom liderke stranke nacionalnog okupljanja Marie Le Pen da će uputiti žalbu Državnom savetu sa zahtevom da se skloni zastava Evropske unije. Bon je to protumačio tako da su Le Penova i drugi stranački lideri pogrešno shvatili kada su rekli da je zastava Evropske unije zamenila francusku trobojku. Međutim, Marie Le Pen je navela da su vlasti bile primorane da sklone zastavu Evropske unije sa triumfalne kapije i da je to divna patriotska pobeda na početku 2022. godine, prenela je agencija France Press.